Pozdrav svima, odnosno members only. Evo ja sam za prvu nedelju odlučila posle one introduction da sam poželjela dobrodošlicu. Odlučila sam da radim hororno pitanje, znači ovog trenutka su naučna fantastika i Danijela, što mi jako lako da zapamtim, pre nego što imamo više members. Ove nedelje možemo da radimo hororno pitanje, zato što ja želim isto vaše sugestije, da vi kažete šta biste želeli, kako da se odvije ovaj members only. palmmotionhealing@gmail.com možete da pišete, da napišete svoje hororno pitanje, tako što ono mora da je kratko, koncizno, striktno, u smislu, primjera radi, da li ću naći posao, sledeće nedelje idem na intervju, da li ću dobiti posao, da li će se ta osoba vratiti. Znači, ono mora da je jasno, kratko i glasno, zato i jeste hororno, radi se, kako bi rekla, promisao tog pitanja, za razliku od drugih delova astrologije, tako da, eto, ja sam odabrala. Pišete bilo gde na kojoj mreži, ja sam dosta aktivno, dobijem odmah notifikaciju, i ako nećete vašu privatnost, onda stavite možda inicijale m.b, ne znam, b.l i napišite pitanje, recimo, da li ću dobiti posao, sledeće nedelje idem na intervju, i malo nešto oko toga, i tako radi hororna astrologija. I ja ću snimiti novi video koji će imati odgovore na vaša pitanja, znači jedno pitanje po osobi za sada, i pišite kako želite da bude ovo members only. Ja bih zaista želela da to razvijem. Možemo da radimo zaista svašta nešto, možemo da radimo i reiki tretmane, možemo da radimo i tarot, možemo da radimo neke druge stvari. Ovo sam ja osmislila i ostavila i zamislila kao jednu sasvim drugu priču, koja to i jeste. Naravno, uvek će biti prisnija i privatnija, za razliku od onog javnog. Možemo da radimo chat, između ostalog, live chat. Možemo da radimo svašta nešto. Dajte sugestije, znači, za vaše hororno pitanje koje sam ja, eto, to mi je bilo najlakše, tako mi je došlo. Ako ga imate, napišite na bilo koju mrežu, na Telegram, Instagram, Facebook, gde god, napišite inicijale vaše i pitanje, i ja ću isto ovako, dokle se ne dogovorimo za live, ja ću isto ovako uzeti i snimit ću vam odgovore, i isto ćete dobiti members only. Znači, samo osobe koje su members only moći će da vide taj odgovor, ovako usmeni. Ako vam je bitna vaša privatnost, stavite neke inicijale koje ćete vi, ili neko ime, ne znam, ZKPK, koje ćete vi prepoznati da je vaša šifra pod kojom se nalazi vaš odgovor na vaše horor pitanje. Horor pitanja, znači, na bilo koju mrežu pošaljite sa šifrom ili sa imenom, kako god je vama lakše, i vi znate naravno vaše pitanje, i ja ću ga odgovoriti isto ovako usmenim snimkom. Biće pod members only i non stop će biti, to možete da gledate bilo kada. Eto, toliko o tome, hororna astrologija za ovu nedelju.